Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan novi tutorial PHP za apsolutne početnike. Kao što sam rekao i u prvom tutorialu, ovo je serija tutoriala za ljude koji se tek upoznaju sa PHP programiranjem, tako da ukoliko ste radili nešto u PHP-u, ukoliko znate bar osnove, onda mislim da nema potrebe da gledate bar prvih nekoliko video snimaka. Ovo su to sve osnovne stvari. U principu, nadam se da ste instalirali uspešno WAMP ili XAMPP i Sublime ili Notepad++, Dreamweaver, čemu god želite da radite za početak. Šta je veoma važno da znate, ako imate WAMP, bitno je da u folderu www root folder servera i tu ćemo čuvati sve naše PHP fajlove. Kao što vidite, ja ovdje imam, trenutno sam u folderu PHP početak, znači WAMP, www, pa u www imam folder moji tutoriali i tu imam PHP početak. Tu ću stavljati sve fajlove vezano za ovu seriju tutoriala, tako da ako ste instalirali XAMPP, onda u folderu htdocs isto tako napravite jedan folder, na primjer tutoriali, početak, šta god, i u njemu čuvajte svoje fajlove. PHP fajl pravimo na sljedeći način, možemo ga napraviti ovako, novi text dokument, i onda stavit ćemo na primjer index.php. Inače, svi PHP fajlovi obavezno imaju ekstenziju .php. Kada to sačuvamo, otvorit ćemo ovaj fajl. Fajl je prazan, naravno, sad smo ga napravili, i napisat ćemo, na primjer, ovo je index.php. Sačuvamo, Ctrl+S ili file save. Inače, index file, koliko god imate fajlova u ovom, na primjer, folderu, uvek će se prvo otvarati index.php, zato što browser uvek otvara prvo taj fajl. Ovo ću vam sad samo pokazati kao primjer, inače nećemo koristiti indeks, napravit ćemo novi fajl za ovaj tutorial. Ako otvorimo pretraživač i ukucamo localhost kroz moj tutoriali kroz PHP početak, znači localhost kroz jedan folder, moji tutoriali, kroz drugi folder PHP početak. Kad stisnemo Enter, on će nam izbaciti, ovo je indeks PHP, to nam je ovo ovdje. Kao što vidite, nisam ovdje kucao kroz indeks PHP da bi došao do ovog fajla, nego je on automatski to uradio. Sada možemo, na primjer, napraviti odavde novi fajl i sačuvati ga u ovom folderu. Napisat ćemo, na primjer, prvi.php. Proverite samo da li vam je ekstenzija nameštena ovdje na PHP. Sačuvamo fajl i napisat ćemo ovo je prvi.php. Sačuvamo to, Ctrl+S ili file save, i onda da bi došli do tog fajla, potrebno je da kroz, znači, moji tutoriali, kroz PHP početak, kroz prvi.php. I vidimo da nam je on izbacio, ovo je prvi.php. Znači, vi verovatno nećete imati kroz PHP početak, znači imat ćete, na primjer, jedan folder moji tutoriali ili šta god stavite, i tu ćete imati fajl prvi PHP. Znači, ja se trudim da što detaljnije objasnim kako se zove, kako bi što bolje razumeli. U principu, to je to, znači ovaj index file
sada ćemo u principu obrisati, njega nećemo koristiti. Ostaje nam samo prvi PHP, njega ćemo sada koristiti. Ovaj tekst ćemo izbrisati i krenut ćemo sa PHP sintaksom. Svaki put kada hoćete da koristite PHP kod, potrebno je sledeće. Znači znak manje, znak pitanja, PHP, to kucate zajedno, onda se odvoji, znak pitanja i znak veći. Ovo je sintaksa za otvaranje PHP i zatvaranje PHP koda. Sve što se nalazi između ova dva taga smatra se PHP kod. Znači znak manje, znak pitanja, PHP, to ide zajedno, onda otvorimo i ovaj razmak napravimo i znak pitanja i znak veći. To ovako zatvaramo PHP kod. Ako recimo u ovom fajlu sada nemamo HTML, nemamo ništa, imamo samo PHP, nije obavezno stavljati zatvarajući tag. U slučaju da imamo HTML ili neki drugi kod u PHP fajlu, onda je obavezno zatvoriti PHP tag ovako. Sada ću vam ja to i demonstrirati na brzinu. Znači napisat ćemo echo, ovo je naš prvi PHP file i ovako. Echo je funkcija ili naredba koja služi za ispisivanje stringova ili teksta na našoj stranici i svaka PHP naredba se završava sa tačkom zarez. Znači obavezno tačka zarez. Kao što vidite, ja ovde nemam sad zatvarajuće tagove dole i ovo će nam ispisati na strani, ovo je naš prvi PHP, ne file, nego kod, na primjer. Ovo je naš prvi PHP kod. Kada ovde refreshamo stranu, on će nam prikazati ovo je naš prvi PHP kod. Naravno, možemo zatvoriti, sačuvamo, refreshamo stranu, dobijamo iste rezultate. Ako kojim slučajem izostavimo, ovde nećemo imati sada grešku jer je ovo jedna jedina naredba, pa možemo da izostavimo tačku zarez. Ali ukoliko slučajno imamo još jednu echo naredbu, druga echo naredba, onda ćemo dobiti grešku i reći će nam da ne očekuje echo, očekuje zarez ili tačku zarez na liniji 5. To je ovde. Znači on ne očekuje ovo ovde. Ne očekuje ovo ovde zato što mi smo stavili ovde tačku zarez. Kada stavimo tačku zarez i sačuvamo, dobit ćemo, ovo je naš prvi PHP kod i dobit ćemo druga echo naredba. Tako da, nadam se da je ovo sve ok, da je sve jasno. Sada ćemo ovo izbrisati i otvorit ćemo HTML tagove. Ovo je, da kažem, osnovna standardna struktura HTML-a. Ovde ćemo u bodiju otvoriti, ako želimo da ispišemo u HTML-u PHP kod, znači moramo otvoriti PHP, nešto ispisati, ovo je PHP kod iz HTML-a i obavezno je zatvoriti PHP tag. Kao što vidite, ukoliko ovo obrišem, ovde će se boja HTML-a promeniti. To nam radi Sublime. Ukoliko vratim, vraća se normalno sve. Takođe, pošto je jedina naredba,
Ne moramo stavljati tačku zarez ovde, ali ja vam preporučujem da se držite tih pravila, zato što generalno dešavat će se, naravno kada radite PHP imat ćete gomilu koda i onda ukoliko nemate naviku da stavljate tačku zarez, dešavat će vam se greške i imat ćete probleme. Zato je bolje da se navikavate da stavljate ovde tačku zarez. Kada sačuvamo ovaj fajl, ovo je PHP kod iz HTML. Znači dobijamo taj rezultat. Ukoliko izostavimo ovo, sačuvamo fajl i refreshujemo stranu, on će nam izbaciti grešku. Ovo se zovu šargarepice, zato što su ovako naranđaste. Kaže ne očekuje ovaj znak manje na liniji 10. On u stvari ne očekuje ovaj znak manje na liniji 10, zato što on ne zna šta je to, PHP ne zna šta je to. Znači on radi svoj posao i izvršava svoj PHP kod, kada završi ovu liniju, kada završi ovde, on nastavlja dole i dolazi ovde i kaže pojma nemam šta je ovo, izbacio grešku. Ako stavimo završetak PHP koda i sačuvamo, kada refreshujemo stranu, on će ispisati svoj PHP, naišao je na zatvaranje i nastavlja dalje, tako da je sve ok. Sada možemo pogledati i izvor strane, page source. Kada vidimo page source ovde, vidimo kompletan HTML, vidimo tekst koji je došao iz PHP-a, ali ne vidimo PHP tagove, ne vidimo echo naredbu. Tako da, to je ono ako se sećate u početku što sam pričao na prvom tutorijalu, PHP se izvršava na serveru i on se ne vidi na strani, dok se HTML kompletan vidi, takođe i JavaScript. Tako da u principu vidite ovde da se kompletno sve može videti kada vidimo page source. To je to u principu za početak, za prvi tutorial što se tiče pisanja našeg prvog PHP fajla i koda. Tako da nadam se da vam je to sve u principu jasno. Ako vam se sviđa, komentarišite, subscribeujte, delite i uskoro se vidimo sa novim i zanimljivim tutorijalima. Hvala na gledanju i vidimo se. Pozdrav!